Milene, ti ne izlaziš često u javnost, ali si došao večeras da ispoštuješ Jovanu Jeremić. Šta si joj poželeo? Poželao sam samo da ostane svoja kao što je do sad bila i da bude najbolja. Budući da je tvoja koleginica Sabinka, da li ste možda razmišljali da pokrenete neku zajedničku emisiju? Ja bih jako voleo neki talk show sa Jovanom, ali da se svađamo cijelu emisiju. Pošto ona voli da priča o sebi, ja volim o sebi, to bi bilo ludilo, kao ja pa ja. Kupila je dva stana, sad za rođendan još jedan, znači ukupno dva stana, ti si kupio kuću, da li planiraš neke nekretnine u budućnosti? Pa planiram, ali vidjet ćemo, neću ništa da pričam, planiram nešto, možda čak planiram nešto malo veće od kuće. Šta to znači? Pa da ne, čekaj malo, vidjet ćete polako, neki biznis možda, da, da, tamo kod Tamare malo u krajeve njene, da. Da imaš s kim da piješ kafu. Da. Milene, da li postoji neka koleginica tvoja sa kojom ti ne bi volao da se susretneš? Ne, ja obožavam. Pa čak i one koje ne volim, njih najviše volim da sretnem. Jednostavno, da vide moj osmeh i to je to. Da razumeš, da se malo opuste kad ne vide. Najviše volim neprijatelje. Neprijatelje, zbog čega? Pa jednostavno tako volim da prekosim. Koje kažu da ne gledaju reality, a prate svaki tvoj pokret. Pa kako da ih komentarišiš? To zovem fanovi. Fanovi reality-a, zadruge, Milana Miloševića. Veruj mi. Ja najviše volim, kaže, ne gledam, kaže, ali frizura ti je odvratna. To mi napišu na Instagramu. I šta sad ja da govorim toj osobi? Znači, ne gledaš, ali video si moju frizuru. To je to. Kakvi su sve fanovi, umeju da budu i fanatici, da ti prave neke probleme. Evo, imali smo priliku da vidimo šta se dešava sa Radom Nojlović i... Ako nisam, imao sam svaku situaciju da dojave medijima fanovi da sam ja u tom hotelu, mislim tim fanatici, u Dubrovniku hotelu, u sobi sa ne znam kim, ja u sredin kući u Zemunu tada. I mene zovu kolege iz medija, kao, otkud ti u Dubrovniku, kao Dubrovniku u kojem kući. Ja sam uključen na video poziv, čisto da bi dokazao, mislim. Onda pretili su moje mami da će u bolnici naći, ma nema šta nije bilo. Međutim, ja sam to sve prevazišao. Niti se više obazirim na to, niti bilo šta. A Milena, moram da ti pitam, kako se bori protiv sajber nasilja koje sada sve učestalije? Pa prijavi se visokotehnološkom kriminalu i to je, vrlo je lako sada. To i učinkovito je. Oni to odmah reše i nema nikakvih problema. Jel si imao ti nekad problema sa tim? Kako nisam, jesam i prijavljivao sam, čak su i privođeni neki. Privođeni? Da. Ali ja ne znam ko su oni. To obično oni ljudi koji su jaki iza tastatura. Jeste, da. To su obično, većinom su to maloletna lica. Da. Čiji roditelji ni ne znaju da oni to rade i da prete javne ličnostima. Moram da te pitam, nekako nedavno ti se desila jedna tragedija u porodici i nekako moram da te pitam kako poznate ličnosti mogu se nositi sa tim stvarima zbog pritiska javnosti? Pa, ne volim o tome da pričam, ali otišao je neko ko mi je mnogo bio drag i drag mi i dalje, mislim, ja, sestra mi je umrla od strica, ali sve to što se desi, meni dešava se i naravno svim ljudima, ali drugačije je to kad ja svoju sestru stavim na Instagram, onda svi mediji prenesu. Možda toj porodici nije prijatno u tom trenutku, ali šta da radim? Ja sam birao ovo, ne mogu da pobegnem. Ja se nosim sa svim. Niti ikada se žalim na bilo šta. Tako je kako je. Ja sam birao taj put. Ti si večeras odabrao jednu crnu kreaciju sa belim mantilom. Jovanine pratili, odnosno gošći, su došli uglavnom u belom. Je li postoji neka tema večer ili... Ne, ja sam doktor za provode, čas sam kao doktorskom mantilom, da. Mi pomisli da nije neka kao devojačko večer? Pa ja bih voleo, ko zna, Jovan uvek iznenadi, možda se juda večeras, da. A ti striper? Pa moguće, što da ne. Ja to dobro radim. Hvala ti puno. Hvala vama.